Dobar dan, dragi gledaoci. U današnjoj emisiji obradit ćemo zakon o posredovanju u rešavanju sporova, odnosno o medijaciji. Od medijatora koji se svakodnevno bave mirnim rešavanjem sporova, saznaćemo zašto je ovaj način za rešavanje sporova brži i isplativiji od sudskog spora, koji sve sporovi se mogu rešiti uz posredovanje medijatora i koje se specifičnosti i prednosti mirnog rešenja spora. Poslušat ćemo najpre koliko naši sugrađani uopšte znaju o medijaciji i da li su je nekad primenili. Da li znate šta je medijacija? A u principu da. Ali. Da li ste vi nekada rešili svoj neki spor putem medijacije? Ni pokušao, nisam nekada. Da li znate šta je medijacija? Da, znam. Da. A da li ste vi rešavali neki spor putem medijacije? Nisam, ne. Ali imam sertifikat za medijatora. Hvala. Da. Da li ste vi nekada rešili vaš spor neki putem medijacije? Ja vrlo često meditiram kad god mogu, kad imam vremena, kad gotovo, da ne kažem svakodnevno, jer to je na mene lično vrlo povoljno utiče i opuštanje, relaksacija. Znam otprilike. Da li ste vi rešili neki spor putem medijacije? Hvala Bogu, nisam imao sporova, niti sam bio u prilici da rešavam medijacijom spora. Znam. Da li ste neki spor rešili možda putem medijacije? Nisam se bavio medijacijom. Znam, da. Da li ste vi nekada koristili medijaciju u svom nekom sporu? Nisam. Ne znam, čula sam, ali ne znam. Medijacija? Ne znam. Ja. Ne znam stvarno. Pokušavanje da se dve strane dogovore. Da li ste vi nekada koristili medijaciju i time rešili neki svoj spor? Ne. Odmor valjda, šta znam. Evo, čuli smo što naši sugrađani kažu. Dobar dan, dragi gosti, dobrodošli. Ja bih vas najpre zamolila, gospodine Novakoviću, da nam objasnite šta je to zapravo medijacija i koji su sporovi podobni da se njom reše. Hvala vam na pozivu i upravo ovaj prilog koji smo ovog trenutka videli najviše govori koliko je značaj i vas kao medija u prezentacijama i promociji medijacije kao načina za mirno rešavanje sporova. Medijacija ima svoju, da tako kažem, genezu još od 77. godine u Americi. Danas zapadni svet uglavnom razgovara o rešenim slučajevima sa, znači, pozitivnim zaključcima skoro 70%. U našoj zemlji, nažalost, to medijacija nije zaživjela na onaj način gde bi se mogli sa takvim ciframa hvaliti, ali u svakom slučaju ova godina je uslovno rečeno prelomna, jer će primjena medijacije u okviru svih procesa koji idu kroz naše sudstvo, kroz pravosuđe, doprineti da se jedan strašan i ogroman pritisak na sudove sa sporovima koji bi mogli biti rešeni medijacijom i sprovede do kraja. Medijacija je način, znači, da ljudi shvate da dogovorom, razumevanjem i, što je najvažnije, uvek štiteći svoje interese i u potpuno ravnopravnom položaju pred medijatorom, pokušaju da pronađu to rešenje sa koga će slediti i zaključak koji je izvršni dokument, znači kao sudska presuda, uštedeti sebi ogroman novac i vreme, znate sami da procesi traju po više godina. U svakom slučaju, medijacija je nešto što je dobro došlo i nadamo se da ćemo uz napore koje činimo i obukom za medijatore i našom komorom medijatora Srbije taj posao ove godine obaviti znalački i pohvaliti se sa nekim rezultatima koji slede. A samo da vas pitam, u kom trenutku se dešava medijacija? Da li se ona dešava pre sudskog spora ili može da se dogovori i za vreme trajanja sudskog spora? Tačno. Objasnite mi samo zašto je ona bolja od odlaska pred sud. Medijacija u principu može da se obavi u bilo kom trenutku dešavanja i vođenja spora. Najidealnije možda trenutak, recimo opomena pred tužbu i neke strane, jedne strane u sporu, to je možda najbolji trenutak da se ljudi prizovu prosto jednoj ideji,
pa da porazgovaramo, da vidimo kako možda možemo to da rešimo. Inače, medijacija može da se i u sred sudskog spora koji traje već godinama dogodi, zahvaljujući volji obostranoj stranaka u sporu, i da se time obavesti sud da su spremni da razgovaraju. Sud daje rok od 60 dana da se neki zaključak postigne. Ukoliko je on pozitivan, sud se obaveštava o tome, vrši se verifikacija samog zaključka i to postaje izvršni dokument. Prekida se suđenje i proces je završen. Zamolit ću vas malo kasnije da nam objasnite konkretnu proceduru, malo na malo više laički način da bi građanima bila jasno, a sada ću zamoliti Ivana da nam kaže koji su to sporovi podobni za rešavanje medijacijom i koliko su uopšte primenjeni u praksi. Hvala na pitanju. Što se tiče sporova, bukvalno svi sporovi može da se primenje medijacija, jedino gde je izričita propisana nadležnost suda. Znači, to su imovinski sporovi, bračni sporovi, krivični postupak, prekršajni postupak, postupak sa bankama, koji je inače sad i aktualan, privredni sporovi, arbitraže, da kažem, privrednih sporova. Znači, bukvalno u svi, ne samo sporovi, da ne pričamo samo sudski postupci, već i drugi postupci koji su podložni medijaciji, znači jedino ne može, mislim da je malo, da kažem, problem, jeste kod da je izričita propisana nadležnost suda, kod krivičnih dela da je u pitanju prevara, kod nasilja u porodici i nekih drugih vrsta nasilja i kod onih postupaka gde je potrebno da se, na primjer, donese neka presuda vezano koja treba da se objavi kao javno. Da li pričate o parničnim postupcima, zahtevima za naknadu štete? Kada kažete krivični postupci, šta to tačno znači? Što se tiče krivičnih postupka, iako je kod nas to malo, s obzirom da je medijacija, da kažem, tek počela kod nas od 2000. godine i da kažem, neke stvari tek su sada od potpisivanja Singapurske konvencije 2019. godine, je težnja Republike Srbije da se, da kažem, detaljno uključi i da razradi taj sam postupak medijacije i da se neke stvari već znaju, što već za ovom zakonskom regulativom nisu, da kažem, jasnije. Što se tiče krivičnog postupka, ovde imamo, na primjer, gde zakon o krivičnom postupku predviđa bukvalno sve, gde sud dužan da uputi na medijaciju za sve, na primjer, tužbe, to je privatne, gde su u pitanju privatne tužbe za krivična dela koje se gone po privatnoj tužbi. Međutim, postoji mogućnost gde se primenjuju mere oportuniteta ili, da kažemo, za građane to su mere odlaganja krivičnog gonjenja. To su za krivična dela do 5 godina gde se pojavljuje druga strana kao oštećeni. I tu kada se pojavi, da kažem, te dve strane, uloga medijatora, s obzirom da je medijacija bukvalno učešće trećeg lica koje je nepristrasno koristići svoje, da kažem, veštine komunikacije i slušanja, te stranke vodi ka tome da nađu, da kažem, rešenje za rešavanje tih njihovih sporova. Znači, ovdje imamo jednu vrstu transformacije gde, na primjer, da kažem, s jedne reči, neprijatelji postaju saradnici i dolaze do toga da reše neki svoj problem koji je, bukvalno, da kažem, mnogo ekonomičniji, isplativiji. I s druge strane, iz tog postupka se obe stranke vraćaju, da kažem, kući, obe su zadovoljne. Dok, kod, na primjer, nekih sudskih postupaka samo se odluka donosi za jednu stranu, a druga strana nezadovoljna. Tako da, veoma je bitna medijacija, na taj način će olakšati sam, da kažem, tok sudstva, znači sudstvo će biti olakšano, a što se tiče primjene ove u krivičnom postupku, čak će i tužilaštvo da se olakša što se tiče svoga rada, imaće manje predmeta jer će se više rešavati na osnovu mere odlaganja krivičnog gonjenja. Dakle, to tek treba da se razradi u zakonu. Pa ono što je bitno, što bih ukazao, jeste da zakon, već, kažem, krivični zakon predviđa u članu 58 stav 3 da, na primer, sud može da oslobodi okrivljenog, da kažem, okrivljenog, za krivično delo do 5 godina, iako nije pokrenut postupak, ukoliko naknadi štetu na neki način, drugačiji način prema tom oštećenom se ophodi. Iz tih razloga i daje osnov da sutra, na primjer, može se pojaviti ta dva lica koja će pred medijatorom napraviti sporazum, iako nije pokrenut krivični postupak, i taj će sporazum biti ključna stvar, da kažem, koji je overen kao notara, dobija tu izvršnu formu, moći da se reše neke stvari. I to se podnese sudu i on vidi da je okrivljeni ispunio obavezu. I onda se odradi presuda, čak i kod tužioca, s obzirom
Ono što bih hteo da kažem, krivični zakon neke stvari nije, da kažem, kad je donet ovaj zakon krivičnog postupka iz 2013. godine, koji predviđa, da kažem, neke mere oportuniteta, tad imate od 2013. godine tužilaštvo vodi istragu, iz tih razloga zato stoji u krivičnom zakonu sud. To ne znači samo da može sud, znači može i tužilac. Tužilac može da odustane od krivičnog gonjenja. Da, na osnovu priznanja krivice, ako se naknadi. Čak imate način da ne mora da naknadi štetu, na primjer, oštećenom, nego da uplati u humanitarne svrhe, može se odložiti krivičnog gonjenja. Otišli smo sad previše u krivicu, mada je ovo pre svega primenjeno i namenjeno, je li tako, rešavanju nekih drugih sporova. Koji su to sporovi najčešće u praksi? Pa evo, kolega je napomenuo da su to oni sporovi i gde je i najveći broj takvih sporova, oni koji prosto čine naše živote. Je li tako? Nesporazumi, dugovanja, sve ono... Da li su to materijalna pitanja? Naravno i materijalne. Isplate, dugovi? Dugovi i tako dalje. Sve to dolazi u domen mogućnosti da se medijacijom reši. Naravno, uvek je važna ta ravnopravnost, dobrovoljno, znači spremnost obe strane. Nije dovoljno jedna strana da hoće, druga ako neće, medijacija tu već je stala na svom prvom koraku i ne može da pomogne u tom smislu. Znači, spremnost obe strane da razgovaraju, da vide šta je to što je prihvatljivo, da taj sporazum privedu u kraju i naravno u jednom pravnoj formi ga uobliče kroz zaključak, overe kod notara i završe posao. Koliko su građani spremni da svoje sporove rešavaju sada u Srbiji? Medijacija postoji više od 10 godina. Rezultati zapravo. A koliko su privredni sporovi zastupljeni? Pa i privredni sporovi, oni u tretmanu medijatora. Da li ima više privrednih od ovih, da kažem, građanskih? Ja taj podatak kao takav precizan ne bi mogao da potvrdim, ali u svakom slučaju, imajući u vidu neku ukupnu situaciju i probleme sa kojima se sudovi suočavaju, mislim da su ti privatni razlozi u mnogo, mnogo većem broju i da se oni mnogo lakše i rešavaju medijacijom nego što su to privredni sporovi. Naravno, i iznosi su dramatično različiti od 50.000 do par desetina miliona. I tu već sve zahteva jedno mnogo ozbiljniji pristup i mnogo ozbiljnije angažovanje oko svega toga, ali ta spremnost obe strane da se sedne i da se razgovara je prosto jedan civilizacijski hod. I još jedna vrlo važna stvar, medijacija kao takva mora da bude jedan deo našeg sistema kompletno pravosudnog da bismo uopšte mogli da pristupimo pregovorima sa Evropskom unijom oko otvaranja poglavlja koji ovu temu i tretira. Ivane, recite mi, molim vas, kako stranke mogu da dođu do medijatora? Ko ih o tome obaveštava i koja je uloga medijatora? Pre toga sam bih hteo da dodam, s obzirom da sam pomenuo malo pre Singapursku konvenciju. Ona je inače težnja bila da se najviše, mislim, ajde da kažem zbog pravosuđa, a najviše i zbog tih, što ste pomenuli, privrednih sporova, ali međunarodnih privrednih sporova. Znači, postoji velika težnja da se rešavaju, da kažem, ti sporovi medijacijom. Sama medijacija, gledano što se tiče medijus, kada se prevede, to je latinskog porekla reč, govori nepristrasnost vezano za vođenje postupka. Iz tih razloga jeste, kao što ste već malo pre pomenuli pitanje, šta je medijacija? Medijacija je učešće trećeg lica koje je nepristrasno i koje koristi svoje veštine gde će da kažem, vodi stranke da dođu do komunikacije i da se otklone svojih pozicija, već da nađu svoje interese i da se uključe na koji način će rešiti svoje sukobe. A kako stranke da dođu do vas? Stranke, ovo steo sam sada se hvala na tome, da kažem, stranke dolaze na osnovu toga zato što prvo imamo registar licenciranih posrednika na sajtu Ministarstva pravde, a ono kao drugo, ako pričamo za sudske sporove, za pojedine sudske sporove su dužne sudije da upute da stranke imaju pravo na medijaciju. Po pravilu bi potrebno bilo i da obaveste stranke šta je to medijacija, na koji način. Međutim, ja iskreno mogu reći da sam to osetio, da kažem, i na svojoj koži kao neka stranka u sudskom postupku, gde je bilo u pitanju uvreda, gde sudija samo pomene da li ste za medijaciju. Međutim, ja inače, ajde, pošto sam po vokaciji pravnik, pa mi je jasno šta je, ali tu je nedostatak, iako postoji uputstvo Vrhovnog kasacionog suda,
da su sudije dužne da upute stranke, da ih obaveste o svojim pravima i ko su to medijatori. Da ih uputi to da postoji taj registar ispred ministarstva, gdje oni mogu izabrati lice na svojoj teritoriji koje će biti medijator za njihov postupak. Naravno, doći će do toga i na osnovu toga ako čuje da... A da li sudije to rade u praksi? Nažalost, ne. E pa to mi kažete, znači stranke zapravo same treba da se informišu o svojim pravima. Ovo je, kao što malo pre rekao kolega, mnogo meni je drago da ste vi pokrenuli ovu priču, da to medijski, da se pomene da postoji ta medijacija i iz tih razloga, mislim, dobra je stvar i ako neko već uspješno u rešavanju nekih, da kažem, problema, ne samo sporova, ja kažem, nekih sukoba, on se naravno i pročuje i na taj način stranke dolaze kod tih lica i zakazuju, da kažem, te sesije. S druge strane, veliku aktivnost ima i naša komora uvezano da se prezentuje ta medijacija i na taj način mogu stranke uvek doći u komoru i da se informišu za neke stvari, tako da... Znači, važno je da imaju dobru volju. Tako je, tako. Htela sam... Ja dodao sam, ako mi dozvolite rečenicu. Prosto treba sada, i na tome izuzetno mnogo radi Komora medijatora Srbije, izuzetno mnogo, prosto treba da u kompletnom našem tom pravosuđu sistemu, u problemima na kojima nazivamo, prosto da shvatimo da i sudije same, da su oni prijatelji medijacije, advokati, prijatelji medijacije, jer na taj način apsolutno činimo ceo postupak mnogo ekonomičnim i što je najvažnije mnogo uspešnijim, jer svaka uspešno završena medijacija jeste u stvari pobeda nad dugoročnim ovim procesima, izuzetnim parama koje se troše i tako dalje. Dobro, htela sam da vas zamolim da nam objasnite zapravo proceduru pokretanja ovog postupka. Dakle, stranke saznaju da postoje medijator, biraju zajedno, ali tako sporazumno, ko će da im bude medijator, šta se dalje dešava, kako se vode pregovori, gde se odvijaju i kako se na kraju okončava. Evo, najkraće moguće, tačno je sve ovo što ste rekli, oni dobijaju obaveštenje o tome i obostrano ili jedna od stranaka u postupku jednostavno daje, bira medijatora i obaveštava ga o svojoj spremnosti da se medijacija obavi. Tu na osnovu toga on daje svoju izjavu kojom daje de facto otvorena vrata medijatoru da može da kontaktira drugu stranu, da iskaže i da je prenese informacije vezane za želju druge stranke i da traži od njega njegovo izjašnjenje oko prihvatanja ili ne prihvatanja medijacije. Dakle, on mora da se saglasi, jel tako? To treba, to je neka uslov rečeno predradnja. To traje, verujte mi, samo jedno pre podne. Koliko to brzo može da se rešava. Za jedno pre podne, evo ovo što sam ispričao, može da se usaglasi. Zatim, medijator preuzima od obe stranke, ukoliko su saglasne za medijacijom, preuzima kompletnu dokumentaciju za koju mu treba opet pola dana da se upozna sa predmetom, da vidi gde je suština problema, da svojim znanjem, umećem, jer tako, pokuša da im predloži kako i na koji način bi ovaj postupak mogao da teče i da naravno ih posle toga i zakaže i samu medijaciju. Stranke su dužne da o svemu obaveste medijatora, o svim relevantnim činjenicama s kojima u tom trenutku nastupaju ili pristupaju u medijaciji i to je onda taj problem, tako da kažem, početka završen. Ono što je važno, samo još, dok smo još kod medijatora, kad stranke biraju medijatora, u zavisnosti od spora, vrste spora, da li biraju prema tome, prema struci medijatora, jer medijatori ne moraju da budu pravnici, jel tako? Ne moraju. Koje su sve tu zanimanja i kako se to bira? Ja bih rekao da od slobodnog slučaja, tako izbora, do nekih kontakata i saznanja koje dobiju, da li od svog advokata, da li od sudije, da li od svojih prijatelja kućnih, da imam jednog dobrog medijatora, čovjeka koji se time bavi, koji može da vam pomogne. I na taj način... Koje su sve struke zastupljene, to mi je pitanje. Nisam čuo, izvinite. Koje su sve struke kod medijatora inače zastupljene? Znate, mi u našem Međunarodnom centru za edukaciju i lično usavršavanje imamo svakog meseca prve srede obuke.
gde se ljudi prijavljuju u našem centru i centar u tom smislu traži da kandidati budu visokoobrazovani ljudi, visokoobrazovani, da budu apsolutno neosuđivani, znači da nemaju takve tragove, i treća stvar da su naravno regularni državljani Republike Srbije. Može da bude psiholog, može da bude pravnik, može ekonomista, može prosvetni radnik. I molim vas da napomenem, medijator može da bude i zaposlen i nezaposlena osoba. Apsolutno je na onima koji žele svoj neki budžet kućni da malo poboljšaju, dozvoljeno da u slobodno vreme oni rade poslove medijacije, i to bi bio neki dopunski, tako da kažem, prihod u porodici. Ivane, gde se odvijaju pregovori, kako se zakazuju i da li postoji neki rok u kome oni moraju da se okončaju? Pa pregovori su poželjno da se odrade u kancelarijima koji imaju ti posrednici, međutim može i na drugim mestima, čak može i u nekim, da kažem, kafićima, naravno na nekim mirnim mestima gde bi mogle, da kažem, stranke da imaju tu, da kažem, s jedne strane privatnost. Ono što ste malo prepomenuli što se tiče postupka kada dođe do kontakta sa medijatorom, medijator naravno obaveštava drugu stranu, ukoliko je saglasna, znači pravi se ta jedna zajednička sesija, i ukoliko su saglasni da uđu u celu proceduru, radi se sporazum o pristupanju, posredovanju, i od tad teče rok 60 dana da se ta medijacija završi. Ta medijacija može se završiti naravno zaključivanjem, da kažem, sporazuma gde se rešava to pitanje, i to je, da kažem, najpoželjnije za medijatora, na koji način se kod notara overava, i tada dobije taj, da kažem, princip. Sporazum se overava kod notara. Tako je, i dobije formu izvršne isprave. Inače, po dejstvu, kao van sudskog poravnanja i sudskog poravnanja ima, da kažem, forma toga sporazuma. Samo nam pojasnite šta je izvršna isprava, je li to snaga presude sudske? Tako je, ono što je bitno, kada se overi kod notara, možete odmah direktno sutra, bitno da taj sporazum ima klauzulu izvršnosti, i možete odmah sutra ići na prinudno izvršenje preko izvršitelja. I to je veoma bitna stvar. Ono što hoću reći, da iako i nije overen kod notara, on ima svoje pravno dejstvo, ali to pravno dejstvo već je malo duži put, mora da ide preko suda da se potvrdi, pa tek posle da bi išlo na izvršenje preko izvršitelja. Iz tih razloga je i najbolja varijanta da se svaki sporazum overi kod javnog beležnika, da se solmenizuje, da kažem, i na taj način dobije izvršnu ispravu, i na taj način stranke mnogo su, da kažem, bezbednije što se tiče izvršenja celog tog sporazuma, kako tu i zaključeno, da kažem, njihovo rešavanje spornog pitanja. Inače, u roku 60 dana, iako se ne dođe do tog sporazuma, opet se okončava ta medijacija, i ona, ako je uputio sud, na primjer, na medijaciju, medijator je dužan da obavesti sud svojim aktom da nije uspela medijacija, ili ako je uspela da obavesti taj sud. I ono što je bitno, u roku kad se potpiše taj sporazum, znači prekidaju se, na primjer, navodim, prekida se izvršni postupak u pitanju bilo izvršenje, prekida se sudski postupak, prekida se i zastarelost, tako da u roku tih 60 dana, ukoliko ne dođe, znači pričam za ove postupke koje su pred sudu, pred državnim organima, ukoliko se ne okonča, dostavlja se obaveštenje sudu ili izvršitelju, i izvršitelj tada nastavlja svoj postupak, da, ovo je zapravo prekid postupka. Važi, nemamo još puno vremena, imam još samo par pitanja. Ovako, recite mi, da li je postupak medijacije jeftiniji u odnosu na sudski spor, odnosno sudske takse? Kako ne, kad ljudi dođu u situaciju da mogu da razgovaraju jedni sa drugim, to je već jedan iskorak veliki, da se problem može rešiti i mimo suda, i mimo, kao što smo nekoliko puta već naglasili, silnih para i vremena koje se potreši. Možemo da kažemo i brži i jeftiniji. I brži je. Da li je potreban advokat u okviru medijacije? Hitnost je tu prisutna.
dobrovoljnost je prisutna, ljudi koji pristupe medijaciji imaju apsolutno zagarantovanu poverljivost svega onoga što se dešava među njima. Znači, jednostavno ljudi, ono na čemu ja kad pričam nekako insistiram, ljudi razgovaraju i traže rešenje, na sudu su uvek, dobro, Srbi malo vole, jer tako, taj klinč, ali taj klinč je neefikasan, dugotrajan, skup i jednostavno mi u ovom trenutku kroz našu komoru medijatora Srbije imamo tu veliku i široku, tako da kažem, akciju prezentiranja mogućnosti medijacije, ovo svemu o čemu danas razgovaramo, tako da recimo sa Privrednom komorom Srbije imaćemo taj prvi veliki skup medijatora, 3. marta je predviđeno zajedno sa Privrednom komorom Srbije, gde će i Privredna komora Srbije zbog narasli problema... Zašto je važno da se privredni sporovi rešavaju medijacijom? Pa da li je to zbog dobrih ekonomičnost. Svakoj strani, ukoliko su saglasni za takav postupak, jednostavno svaki moment odgovara. Da naglasim, sama sesija medijatorska traje 45 minuta. Posle toga je kraj, može, naravno, produžetak 5-10 minuta, to je gotovo. I posle toga se dogovaramo ili imamo drugu sesiju, ako nismo postigli sporazum, ili konstatujemo da ne možemo da uspemo ni po jednom osnovu. U tom smislu mi onda i završamo priču. U kom ste roku, na primjer, najbrže završili neki postupak? Po informacijama i nekoj, tako da kažem, analizi koju pratimo i tako dalje, medijacija se uglavnom završava sa pozitivnim ili negativnim rešenjem u 2 do 3 sesije. Maksimalno možete imati 6, ali to je veoma, veoma redak slučaj i možete imati produženje od 60 dana samo ukoliko nadležan pravosudni organ se saglasi sa tim. Naša komora će biti pravo mesto gde sad imamo više stotina članova, bit će mesto gde će medijatori se skupljati, razmenjivati iskustva, poslove odrađivati zajedno, usmeravati jedni drugima i tako dalje, i komora će de facto da bude na onom mestu gde ćete vi kao korisnik medijatorskih usluga moći da se pojavite, dođete, kažete, ljudi, treba mi medijator. Gde je sedište komore? Izvolite, gde vam je sedište komore? Ne znam. Pitam vas, gde je sedište komore? Komore je ovde u Beogradu, mi imamo 2 mesta, mi imamo centar koji operativno vodi obuku i sve ostalo. Jako je važno reći da samo sa licencom koju Ministarstvo pravde priznaje našeg centra, vi možete da uđete u listu zvaničnih medijatora, ljudi koji su posrednici u rešavanju tih problema, a medijatori sami kao organizovani imaće tu jednostavno svoje mesto. Hvala vam, dragi gosti, nemamo nažalost više vremena. To bi bilo sve za danas, poštovani gledaoci, vidimo se sledeće subote sa nekim novim zakonom. Ključne tačke zakona o posredovanju, medijaciji. Medijacija je alternativni način rešavanja sporova. Posrednik medijator kao treće nezavisno, neutralno i nepristrasno lice pomaže stranama u sukobu da dođu do uzajamno prihvatljivog rešenja svog spora. Medijaciji stranke mogu dobrovoljno da pristupe pre i u toku sudskog postupka, kao i u toku postupka po pravnim lekovima ili u toku izvršenog postupka. Tokom postupka strane zadržavaju potpunu kontrolu i same donose odluku o načinu rešavanja njihovog spornog odnosa. Ukoliko do sporazuma dođe, zaključuju ga u zajedničkom interesu. Medijator pomaže stranama da utvrde svoje interese u odnosu sa drugom stranom i postignu sporazum. Sporazum može imati snagu izvršne isprave, a medijator i punomoćnici strana mogu učestvovati u njegovoj pisanoj izradi. U poređenju sa redovnim troškovima sudskog postupka, u zavisnosti od vrednosti spora, medijacija je jeftinija sa strane u postupku između 35% i 60%. Medijacija je manje formalan i fleksibilan postupak od klasičnog sudskog postupka.
dok je sudski postupak javan, medijacija je privatan i poverljiv postupak. Dok se pred sudom utvrđuje ko ima ili nema neko pravo, kod medijacije se utvrđuju interesi i traži se najbolje rešenje koje neće dalje remetiti odnose, naročito poslovne odnose između strana. Sporazum može odmah imati svojstvo izvršne isprave, kao i pravosnažna sudska odluka, a strane po pravilu dobrovoljno izvrše sporazum. Kod medijacije je lično prisustvo obavezno.